Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Danas imamo jednu lepu temu. Kako da odmotate vaš sistem događaja koji tek dolazi? Možda razmišljate o nekom događaju, neko se možda i brine, strahuje. E vidite, sve vaše događaje možete da odmotate, možete bukvalno da ih vidite, a možete da osetite. Mi ćemo danas raditi po osjećaju, zato što osjećanje, nadam se da imamo svi, i da preko sistema osjećaja, kada nešto radimo, kada upravljamo, možemo i tekako da postignemo predivne rezultate. I krenut ćemo na ovu temu. Možete doći na novu obuku, novi je pristup, možete izabrati jedno od ova tri paketa. Prvi paket je buket ostvarenih ciljeva, drugi je uspeh 100% i treći je put ka zdravlju i samoisceljenje duša. Dakle, izaberete paket 1, 2 ili 3 i sa vama će se raditi baš na ostvarenju vašeg cilja. Imate i ličnog mentora dok traje obuka, a i individualne konsultacije. Dakle, prijave idu na +381 607 252 929. Dobijate redovnu obuku i mnogo bonusa. Obuku od 30 dana svake nedelje ide jedan seminar i to su ukupno 4 seminara i to je redovna obuka. Pored toga dobijate i ove dole poklone. Dobijate mnogo PDF materijala sa crtežima tehnologija koji će uvek biti kraj vas i uvek ćete znati da ih primenite i da dobijate brze rezultate. Znači sva upravljanja, sve tehnologije ćete imati u svom telefonu. Dobit ćete i 5 mini video klipova koji se tiču dubokih tajni svemira. Imate i 21 dan grupne prakse po 1 sat dnevno i tu razmenjujemo iskustva, učimo mnogo u međusobnoj interakciji i vi dobijate odgovore na sva pitanja koja vam iskrsnu tokom upravljanja. Dobijate knjige na poklon u vrednosti od 200 eura za uplate do 1.4.2023. i ekstra bonus su vam 3 individualne konsultacije. Dakle, dobijate vrednost od 5.030 eura, vi plaćate oko 12 puta manje, to je 397 eura. Dakle, sad smo produžili uplate do 1.4. jer su mnogi rekli da im je visok datum, da li može kad prime plate, a pošto mi već i onako krećemo sa ovom obukom u aprilu, dakle, možete iskoristiti još vreme do 1.4., prijaviti se i dobiti ove knjige od 200 eura na pol. Dakle, idemo, radimo citate iz seminara 131 o Bogu, neprekidno upravljanje. Ako je Bog jedanput projavio sistematičnost, znači sistem, u odnosu prema sebi, to jest ako je stvorio beskonačan prostor i vreme, i svoje večno fizičko telo, onda znači da se on takvim elementom dodirnuo svih objekata stvarnosti. Znači, fizičko telo jedinog Boga je jedan savršen sistem koji savršeno funkcioniše, ali u tom sistemu smo mi dobili slobodu volje da činimo što nam je god volja, ali svakog trena tvorac ima sistem u svom telu, kako telo da zadrži večno i da se večno razvija, a pošto smo mi ćelije u njegovom telu, mi ta znanja dobijamo. Dakle, dodirnuo je i fizičko čovekovo telo jedini Bog i to u tački gde telo još uvijek nije bilo stvoreno sa tačke gledišta spoljašnjeg posmatrača. Zato što se pogled Boga i njegovo dejstvo uvek tiče svih elemenata stvarnosti. On tim pogledom prinosi fizičko telo u onu stvarnost koje se on dotiče. Tamo gde se dodirnulo ili sa čime se dodirnulo dejstvo ili pogled Boga, tamo uvek sve jeste. Isto tako je ustrojen i čovekov unutrašnji svet. To znači
da u unutrašnjem svetu uvek jeste sve. Čovek može da se obrati sebi na određenom osjećajnom nivou i dobija se da pošto je tu sve, da tu postoje svi sistemi događaja. Odmotavanje tih sistema događaja je već čovekova unutrašnja samoizgradnja i to neprekidna. Dolazimo do shvatanja na koji način se može izgraditi stvaralački proces. I mi ćemo sada da to uradimo. Znači, pošto mi unutar sebe imamo sve ono što je Bog inače odradio u celom svom fizičkom telu, imamo to i u našoj duši, najlakše će biti da idemo na odmotavanje svojih događaja. Možete raditi i svoje događaje, možete i događaje za spas celog sveta, kako god hoćete. Ali eto, ako vas nešto konkretno zanima, evo, hajdete svi da uradimo, izaberite nešto što vas interesuje konkretno od vaših događaja ili možda neki cilj koji radite, pa hoćete da vidite sistem događanja do ostvarenja vašeg cilja. Dakle, stavite lepo ruke na svoju lepu dušicu. Duša se nalazi u sredini naše grudi, a izgleda ovako kao na slici desno. I ove bele sferice, to su u stvari zadaci sa rešenjima. Problem sa rešenjem. Cilj sa rešenjem. Znači, namjera da dostignete cilj i rešenje. Pola-pola. Znači, pola zadatak, pola rešenje. I kad vi stavite sad ruke na svoju dušu, kažete, znači molite svoju dušu za odmatavanje tog i tog događaja. Dakle, nešto što vas interesuje. Ili na globalnom nivou, ili za vas lično, ili za vašu porodicu. I onda u tome ostanite onoliko koliko vam prija. Znate šta je ovde važno? Da osetite osjećajem vašim, osetite da li je taj događaj krenuo pozitivno da se razvija. Ukoliko imate neprijatnost, strah, bojazan, istog momenta zamislite taj događaj kao belu sferu i posvetlite i držite koncentraciju do promene vašeg osjećaja. Znači, ovde pratimo osjećaj. I kad budete osetili mir i spokoj, znači onda ste tu nepravilnu situaciju ispravili u pozitivnu i ponavljajte još nekoliko puta ovu tehnologiju, jer ovo je bitno zbog koncentracije vaše svesti, jer svest u stvari ne veruje, pa zbog toga dolaze događaji koji se nama ne dopadaju. Dakle, držimo ruke na našoj duši, postavite pitanje svoje duši koji to događaj vi hoćete sada da odmotate i onda osetite. Ako je to prijatnost, mir, radost, ushićenje, ostanite u ovoj koncentraciji bar 5 minuta, a oni koji eventualno imaju neki osjećaj nelagode, neprijatnosti, stavite taj događaj, taj sistem događaja u belo-srebrnu sferu i držite koncentraciju do kada? Do momenta kada se vaš osjećaj menja u ushićenje i radost. I posle toga kad odradite ovu koncentraciju, napišite dole ispod klipa kako je prošlo ovo vaše upravljanje, jer kada napišete iskustva, onda i drugi imaju priliku da uče, da nauče, i naravno da postižu rezultate. Upravljamo sada, znači radimo odmotavanje sistema događaja koji nas zanima. Narednih 5 minuta.
Zato vas zovem da dođete na obuku Vi i duša, gde radimo dušu, nova znanja o duši, radit ćemo i novo prevedene seminare, ciljeve, kako svaki cilj da postignete, kako da razvijete jasnoviđenje ili vid duše, ili vi čim krenete da razvijate jasnoviđenje, vama se i fizički vid popravlja. Dakle, a cilj je u stvari da niko ne nosi naočare i da svi imaju savršen vid, a posebno ne da bilo ko ima neku bolest očiju. Zato što oči duše su u stvari kanon i norma naših očiju koje je Bog dao i one se dalje projektuju u naše fizičke oči. Ako neko nosi naočare, ima bolesti oka i tako dalje, to je već znak da iskrivljeno vidi ovaj svet i iskrivljeno vidi matricu ovog sveta. E sad, svi smo mi to iskrivljeno videli pre dobijanja ovog znanja od doktora Grabovoja. Sada kada imamo ova znanja, zaista svako može svoj vid da popravi jako brzo i tu nema izgovora, kako bih ja rekla, izgovoriti se. Znači, jednostavno radite i imate podršku veliku grupnog rada. Sad će to biti, evo, 3 meseca je ova obuka i posle toga još ide skoro 3 meseca klub odmlađivanja. Tu dostižemo odlično zdravlje, regenerišemo organe i radimo konkretno kliničko i estetsko podmlađivanje. Dakle, ovde je najvažnija praksa, individualni pristup, da svakoga uputimo da pravilno radi tehnologije, jer kada ih radite pravilno, onda rezultat nikada ne izostaje. Pokloni, znači ovo je novi paket od 9.3. Dobit ćete praksu uživo, 3 puta nedeljno po 30 minuta i tu dobijate individualno pojašnjenje ispravnog rada sa tehnologijama da biste postigli potpuni uspeh. Snimke svakako dobijate i PDF materijale sa crtežima tehnologije i to ostaje trajno vaše. Dakle, ovo je jedan grupni rad. Grupni radovi su izuzetno važni jer tu se jako puno uči u interakciji. Kada radimo tehnologije, pišemo o tome i o iskustvima i tada svi jako brzo uče. Prosto svetlost sa jednog tela prelazi na drugo, svetlost naše duše sa informacijama prelazi na druge i to je jedno interaktivno polje i zbog toga se može napredovati jako brzo, naravno ukoliko ste koncentrisani na taj rad, evo 3 puta nedeljno po 30 minuta. Znači još 9 seminara će dobiti onaj ko želi brži napredak, dobit ćete i PDF nove materijale. A ako želite još jednu obuku na poklon, a tiče se dostizanja vaše srećne budućnosti, detalje možete saznati na donji broj telefona. Znači, ova obuka koju dobijate na poklon je 520 eura. To nije cena cele obuke, to je samo cena ovog dela poklona. Dakle, vaše srećne budućnosti, dobijate i trajan poklon, to je pristup u školu sreće. Dakle, možete se prijaviti na obuku na +381 6580015 15 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Postoji još jedan ekstra bonus vrednosti 8800 eura, tiče se vašeg zdravlja i podmlađivanja. 88 dana upravljamo zajedno sa 4 pribora doktora Grabovoja PRK1U u klubu podmlađivanja koji se specijalno otvara samo za ovu obuku. Dakle, ukupna vrednost svih bonusa, onih maločas što sam navela i ovaj ekstra bonus od 88 dana je 15.130 eura. Dakle, imamo 3 meseca obuke, ko hoće može da završi za mesec dana, ukoliko ste brzi, imate vremena da radite dosta na sebi. Znači, 3 meseca je predviđen rad i posle ta 3 meseca ide još 88 dana upravljanja u klubu podmlađivanja. Vi možete tu prisustvovati uživo online, ne morate, možete da gledate snimke kada to vama odgovara. Dakle, sve je prilagođeno svakom pojedincu, pa vi učinite onako kako je vašem srcu drago. Zašto je podmlađivanje važno? Važno je jer imate mogućnost uz jaku grupu i odličnog mentora da dostignete odlično zdravlje, regeneraciju oštećenih i hiruški odstranjenih organa, podmlađivanje po kliničkim i po estetskim pokazateljima i naravno skidanje
svi blokada i svesti koje vas sprečavaju da postignete i neke druge ciljeve. Tome ćemo se posvetiti tih 88 dana. Jako je važno da nestanu blokade, stresovi i strah. To je jako bitno i tome ćemo isto posvetiti pažnju kada budemo radili podmlađivanje. U klubu podmlađivanja ćemo raditi individualno za sve kojima je isceljenje potrebno. Dakle, 88 dana upravljamo zajedno sa 4 pribora doktora Grabovoja, PRK 1U. Sada postoji brži put dostizanja ciljeva i to znanje ću vam preneti na obuci, jer evo to znanje sad koristim poslednjih mesec dana. Jednostavno, kada dostignete određeni nivo svesti, Bog daje vam sve veće uvide, sve veća znanja i ja sam sada zaista dostigla da mogu čak i velike ciljeve da ostvarujem što se tiče mene i moje porodice, da ostvarujem u roku od 24 sata. Dakle, moje iskustva i sve konkretno šta sam uradila ću vam preneti na ovoj obuci od 88 dana, kada budemo upravljali svaki dan i verujem da će vam to biti najbolje vreme i najbolje druženje u vašem životu, jer nema veće radosti nego biti u kontaktu sa svojom dušom, u kontaktu sa Bogom i stvarati svoje večno mlado i zdravo telo. Dakle, ukupna vrednost svih ovih poklona je 15.130 eura. Vi se možete prijaviti sada da biste preuzeli ove bonuse. Znači, bonuse preuzimate kada uplatite obuku u Vid duše i možete se javiti na plus 3816580015. Potrebno je da se porazgovara jedno 10-15 minuta da vidimo koje su vaše potrebe. Ja moram to već znati sve unapred, zato što čim znam koje su vaše potrebe, ja krećem da radim upravljanje na aparatima PRK1U, kao što radim i za druge grupe sa kojima upravljam, sa licencom, sa strukturizacijom svesti i to ću raditi i sa ovom grupom. Dakle, ako vam ovo sve izgleda privlačno, ako mislite da to jeste za vas, ja vam se radujem. Izvolite, dođite. Link za ovu obuku Vi duše je ovde, a imate ga i ispod ovoga klipa. Dakle, sprečavanje zemljotresa, koncentracija koja se sprovodi na kristalnom modulu gde vi imate i brojčani niz, to imate na ovom linku koji vidite tu, a bit će ispod ovoga klipa da možete pogledati. Taj brojčani niz koji se koristi za sprečavanje zemljotresa koristi se tačno za rad sa kristalnim modulima. A mi ćemo preći sada na jednu drugu tehnologiju koja je fantastična i laka. I možete da je radite bez brojčanih nizova i da postižete potpun rezultat. A ja vam želim da vaše telo bude zdravo, da vaša duša čista i vaša svet božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za seminare i knjige, ukoliko vas zanimaju, izvolite pozovite na plus 3816072529.